dominacija Novaka Đokovića i dalje traje. Po mnogima najbolji teniser sveta svih vremena, počeo je svoju 418. nedelju na vrhu ATP liste. Sada je dodatno odmakao od svojih najvećih rivala u ovom segmentu, ali i nastavio da uvećava sopstveni rekord po broju provedenih nedelja na teniskog karavana. O tome koliko je Novak pokorio konkurenciju, najbolje govore ovi podaci. U leđa mu gledaju Roger Federer sa 310 nedelja, kao i Španac Rafael Nadal, koji je svetom vladao 209 sedmica. Ovog ponedeljka Đoković ima duplo više nedelja na prvom mestu ATP liste u odnosu na Nadala. Inače, srpski as ovog ponedeljka ima 9725 bodova i trenutno je 920 poena ispred svog prvog pratioca, Španca Carlosa Alcaraza. Nole će na liderskom mestu liste ostati najmanje još 3 sedmice. 8. aprila će imati 36 godina i 322 dana, te će oboriti rekord Rogera Federera i postati najstariji teniser na prvom mestu.